Pored autoputa E75 kod autokomande u Beogradu, gradi se trafostanica Beograd 23 autokomanda. U toku su radovi na postavljanju kablova za povezivanje ove trafostanice, koji su, kako je rekao vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća EPS Milorad Grčić, veoma zahtevni jer podrazumevaju radove ispod samog autoputa. Današnji zahvat koji mi zovemo podbušivanje autoputa, dakle mi se nalazimo na Niškom autoputu, autoput široka saobraćajnica sa po tri trake u oba smera. Zahvat vrlo neobičan, ali izvodljiv, podbušivanje celog autoputa. Cilj je provlačenje 910 kilovoltnih snopova, cilj je spajanje trafostanice autokomanda koja se nalazi sa druge strane autoputa u odnosu na mesto gde mi sada stojimo, sa trafostanicom Beograd na vodi. Dakle, spajanjem ove dve trafostanice, trafostanica autokomanda koju smo počeli da gradimo pre oko godinu i po dana i trafostanica Beograd na vodi, omogućuju stabilno snabdevanje celog centra Beograda. Stabilno snabdevanje kliničkog centra, Skyline lokacije, MUP-a u Kneza Miloša, bolnice Dragiše Mišević, ovde na Voždovcu vatrogasne stanice, policijske stanice, suda u Staničkoj ulici, doma zdravlja i tako dalje i tako dalje. Po završetku ovog zahvata biće napojena trafostanica na Dušanovcu koja više nema dovoljno kapaciteta. Čim spojimo sa Dušanovačkom trafostanicom, krećemo u rekonstrukciju svake ćelije pojedinačno. Dakle, sve što radimo, radimo tako da naši korisnici što manji broj sati ili ponekad i minuta budu bez električne energije, a takođe sve što radimo, radimo da duži niz godina ili bolje rečeno decenijama niko nema problem. Dakle, još jednom, bolnice, sudovi, policijske stanice, nekoliko hiljada privrednih subjekata moći će da se gradi u budućnosti u centru Beograda. To nam je cilj, ovaj zahvat je veoma neobičan, veoma skup zahvat, sve je skupo što se radi jer ništa ne radimo da traje mesec dana. Ponavljam još jednom, sve radimo da narednih nekoliko decenija niko nema problem. Trafostanica autokomanda biće završena tokom zime, naglasio je Grčić. Samo ta trafostanica sa svim svojim kapacitetima košta oko 900 miliona. Sam zahvat podbušivanja i provlačenja visokonaponskih kablova 110 kV ispod autoputa košta oko milion evra, dakle nešto manje od 120 miliona dinara. Zahvat je vrlo složen, komplikovan, podbušuje se parabolično na dole da bi se izbegle sve ostale instalacije i najniža tačka u dubini, negde na sredini autoputa, je oko 5,5 metara dubine. Dakle, od nivoa autoputa gde prolaze vozila, najniža tačka kada se pogleda parabola koja se nalazi u projektu je oko 5,5 metara. Ovakvi projekti su važni jer se Srbija razvija i sve više investitora dolazi u našu zemlju. Sve to zahteva rast i razvoj osnovne infrastrukture. Osnovna infrastruktura podrazumeva i napajanje električnom energijom. Da ne kažem da je napajanje električnom energijom jedan od najvažnijih faktora u samoj infrastrukturi koja čini logistiku i uslov za dalji privredni rast Srbije. Nažalost, 100 puta smo ponovili, preko 3 decenije, vrlo malo je rađeno na elektronapojnoj mreži i došli smo do toga da imamo sve veće probleme. Međutim, u poslednjih nekoliko godina Elektroprivreda Srbije zajedno sa svim svojim ograncima prati ovaj razvoj i zahvaljujući politici predsednika Vučića dobijamo vetar u leđa da gradimo nove trafostanice, da rekonstruišemo stare, da jačamo celu mrežu, povećamo kapacitet i da stvaramo uslove za nove privredne subjekte. Međutim, stvaranje uslova za nove privredne subjekte obavezuje i stabilizaciju i poboljšanje napajanja i starih postojećih subjekata, kako privrednih, tako i državnih institucija.
Svi ogranci EPS-a nastavljaju s aktivnostima i modernizacijom širom Srbije, kako bi svi imali kvalitetnije i pouzdanije napajanje električnom energijom.